Miroslava Milenović je forenzički računovođa, članica Saveta za borbu protiv korupcije. Radi na najtežim slučajevima finansijskih zloupotreba. Napadnuta je pre mesec dana u haustoru zgrade u kojoj živi. Nju su, kako je objasnila, sačekala dva napadača i nanela joj povrede glave i lica. Jedan udarac je došao sa ove strane kada su mi naočare odletele, a posle toga sam primila udarac, imala sam najveće probleme sa korenom nosa i ovde sam imala čvorugu. Ako je trebalo da se zastrašim i da ne radim dalje, onda definitivno napad kod mene izaziva potpuno nešto drugo. Verbalnih napada na one koji su po zakonu kontrolori vlasti oduvek je bilo. Ipak ovo je prvi put da je neki predstavnik nezavisne institucije u Srbiji i fizički napadnut. Oni treba da dobiju od vlade izuzetnu podršku. Znači, tu bez izostanka svaki pokušaj da se to na neki način po nekim drugim osnovama privede i kaže, eto, pa možda gospođa nije zatražila intervenciju, nije prijavila policiji, pa to ne sme uopšte da se izjavi, mislim. Iskreno rečeno, za takve stvari se podnose ostavke. Na našu pisanu molbu za razgovor u ovoj emisiji iz preslužbe vlade Srbije nije stigao odgovor. Odgovora nije bilo ni na molbu poslatu MUP-u Srbije. A slično je bilo i u Skupštini Srbije. Govorit ćemo se, naravno. Predsjednica Maja Gojković načelno je pristala na razgovor pred kamerama, ali ni posle usmene i pismene molbe do snimanja nije došlo. Slučaj je sada na tužilaštvu i policiji. Umeđu vremenu, Savet je vladi Srbije dostavio novi izveštaj o trošenju javnog novca za reklamiranje u medijima. 2011. do 2014. preko 800 miliona evra po našem nekom proračunu je otišlo novca iz javnog sektora u medijske kuće, u agencije, u najrazličitija pravna lica koja su pružala usluge oglašavanja i marketinga svim pobrojanim institucijama o kojima sam pričala i preduzećima. To bi značilo da je uticaj koji bi mogli da imaju oni koji imaju u svojim rukama raspolaganje sa takvim novcem jako veliki i da zavisi samo od pristojnosti onih koji upravljaju tim novcem na koji način će uticati ili neće uticati na medije. Ove godine Miroslavi Milenović dodeljeno je priznanje misije OEBS-a u Srbiji za doprinos u borbi protiv korupcije i za zalaganje za slobodu medija, stoji u obrazloženju nagrade. Ivana Momčilović-Odobašić, Al Jazeera, Beograd.